Kreni. Ispravi da snimaš što više, ravno stoji kamera i gledaš da ne treseš puno, sine, ti treseš to. Tata, dolaziš li? Je lepo? Jest. O, da. Pa da. Prikamenove su, da. Ali tresen. Možemo gore kod pećine. Tata, ćemo gore kod pećine. Snimaj, gledaj što snimaš, rekao sam ti. Posmetaš kameru, sine. A da idemo? Idemo gore, vidi da vodu kad počne. Penise, jako nogu, jako. Ajmo. Snimaj, sine. Ovako snimaj, ravno kamera. Evo kako ti stvari. A, Pajko, je lepo? Je, da, vidi koliki je. Dosta. Bojim se, sine.